U maju... Da sam gledao u maju? Da. Dobro. Ivana, evo, mogu vas još jednom da pustite klip? Pa ne, mislim da ste svi vidjeli, zašto? Pa nisam vidjela. Šta ste vidjeli da sam gledao u maju? Evo, čula je prvo da pitam Filipa. Vidim, morate nešto shvatiti, ako me poznate 3 godine. Nemam problem, kad ne u nekog zaista pogledam, da kažem. I u tom momentu nisam u vezi. Ja nemam problem, ljudi, ako ste vidjeli jučer ili danas šta se na konto Maje dešavalo, da vrlo transparentno, vjerujte mi da bi rekao da sam pogledao u tom momentu u Maju. Rekao sam joj, namjesti krevet, ona se vratila, okrenuo sam se ka njoj i pogledao nju. I onda sam se okrenuo u okretu na dolazeći Brandon sa svojim retardiranim plesom. Ali Maja ti se nasmijala, čak. Ali Maja se nasmije svemu čemu se nasmijem ja. Nisam se nasmio njoj, mame mi moje, i pogledao u nju. Vjerujte mi, jel bi rekao, nemam problem s tim. I dobio sam čašu vina i pljuvačku facu i ne znam šta, za nešto što nisam uradio. Nema problema, danas i jučer sam uradio. Ok, nema problema, ali ja uradim to, vjerujte mi, i kažem da, napravio sam, da, vide onda i gledaoci, i Balkan, i vi, i svi, i ja kažem, da, jesam. Nemam problema. A kad nešto nisam, nisam. Kad mi neko nešto na silu, onda mi neću se objašnjavati. A ja ti se kunem da nisam. I ovo, stavi ponovo klip i nađi ponovo iz svih uglova. Apeluje na sve grupe, nek nađu iz svih uglova. Vratite 360 kameru, napravite evo, sve ja moguće snimke i nađite da sam pogledao direktno u nju u tom momentu. Znaš kad sam pogledao? Gospođe i žene i divna dama i gospoda, da vrate klip. Lažem. Znaš kad sam pogledao u Maju, kad je imala frku sa Bilalom? Laš. Tad smo se pogledali oči u oči. Ja sam digao glavu s ruleta, ona se okrenula, pogledala me 2 ili 3 puta u oči. Ja sam gledao u cijelu tu frku i gledao sam u nju. Nisam znao koji će biti rasplet njihovog konflikta. To je samo jedan. Da. I tada nema problema. Da, jesam. Ovo ne, nisam. Vjerujte mi, nisam. Nemam problem. Razumiješ? Ja sam priznao puno gore stvari, šta ovdje, šta napolju, šta bilo di. Ja neću kvariti svoj styling, izgledam kao Barbika. Tako da. Dobroveče Ivana, dobroveče svim gledalcima. Dobroveče Aleksandra. Prelepo izgledaš večera. Hvala također. Hvala. Zaista neću dozvoljavati sebi da dolazim do nekih stanja u kojima sam bila. Tebi je jedno 10 ljudi potvrdilo da je on pogledao u Maju i Maja ti je potvrdila ovdje kad je prošla. 10 ljudi je potvrdilo, ja sam gledala ovo uživo, ja sam shvatila da se ti okrećeš i ono tvoje. Oni su potvrdili naknadno, jer oni će potvrditi da kažeš da je smak sveta, on će reći da bio je jučer. Razumiješ? Ona od nikog nije tražila u tom momentu potvrdu. Ona je samo vidjela osmeh od Maje i čekala je, ona je stala iza mene i čekala je razlog za konflikt. A dobila je na žurci. A vratite kakav sam bio prethodnu žurku na kojoj nije bila. Prethodno žuri, ja sam čovjek koji kocka i pije i nikog ne vidi. Meni baba da prođe pored mene, ja ju ne bi vidio. Znam, ali na primjer u svađi sa Majom kad ti Maja kaže kao u fazonu provaljen si kao za to i ti koji govoriš ti si jedva dočekala da nas provale. Sad nisam te citirala, ali tako je nešto bilo. Ne, jedva sam čekao, nego jedva si dočekala svojih 5 minuta i tu da uletiš i ona vjerno čeka. Negdje ona je uvijek u offside, razumiješ? Na crti sa zaleđem i ona čeka. I meni je to jasno, ja nemam problem sa tim. A nisam stvarno, za ovu situaciju nisam kriv. Ona nije tražila ničiju potvrdu, ona je napravila sranje. Na 1000 sranja kojih se izdešavalo, gdje sam rekao, odi napravi krevet da se sve smiri i da se ne svađamo. Ona je čekala sranje koje će napraviti dramu, histeriju, problem. Jer se zna moja reakcija kako ću ja jednom, drugi put, treći put, 6. put neću. Jer ni ja ne trpim. Ja nisam neko ko trpi ovakve scene i ovakve stvari, a da ne vraćam peteru duplo. Ne, hvala. Razumijem. I onda kad je napravila sranje, onda je tražila od ljudi koji su potvrđivači. Oni su klimači, njima šta god kažeš, oni potvrde. Pa nije Miljana Kulić klimač baš. A Miljane Kulić nema. Ali nije neko ko ide gdje je lakše. Miljane Kulić nema u sali. Ne, tu sam. Ti si ja nisam vidio. Sada sam samo malo očiš, ja da se pusti ja ove pesme od početka pa ali do kraja. Ali to mi onda, ako je Miljana... Ako nije ona neko ko priča, ko šta masa ako priča. Ako je Miljana i tako potvrdila dalje. Njoj da sam pogledao u Maju, da. Onda stvarno je neki problem s tobom Miljana ili paradoksalno. Nije. Njoj govoriš da ja gledam u Maju, meni govoriš da ona gleda u Maju. Jel ste me pogledali istovremeno ja tebe i ti mene i on je pevao tu pesmu i ovako je Zoli. Uradio smo, jel se sa Zoli. Evo ja molim zbog zadrugara svih, ako želi režije, tači ako imamo vremena, pošto imamo dosta klipova, se pusti još jedan klip, nek sami procene. Ja eto, ja vidim da si ti, Filipe, poznajući tebe, ono tvoje, gledaš tamo negdje i smeješ se i hvataš pogled. Pecaš ga, razumeš?
Vidi, ja kockam cijelu noć, ona mi stoji iza leđa. Ja se svakih 7-8 minuta okrenim, pogledam u Aleksandru. I vidim šta radi, di je, jel tu, gledaš jel ovo, ti to, to se slaže. Razumim. Ali baciš ti ovako iznad majne glave, znaš, na početku se ja u tom momentu pogledam u Aleksandru i okrećem se ovako, nadolazi Brandon i u tom momentu ja i pjevam i pogledam sam u nju i buka i nasmijem se njemu. Jo, nisam, vjeruj mi, ne bi imao problem da sam rekao, pogledao sam nekog. Pričamo, šta sad, nekog si perifernim vidom ili pogledao si nekog, nemam problem. Mene stvarno vjeruj ne bi imao. Znaš što ja mislim da ti sad nikad ne bi priznao, iskreno da razgovaram otvoreno. Ti sada tražiš neko pokriće zbog tog seksa što si imao, pa da bi bilo da ona prva nešto napravi. Ma vjeruj mi da ne traži. I vjeruj mi da nije ni razlog. Čak negdje sam tražio razlog u onome jutro što se desilo gdje ona napravila meni frku i ono. Ne, to sam ja. Ne, to sam ja. Ja kad doživljavam neke stvari koje ne volim da doživljavam, ja onda sebi dam za pravo da radim šta god hoću. Ja sam slobodan i radim šta god hoću. A kad sam zauzet, ja sam toliko lojalan, vjeran i normalan i priseban i želim da takav neko bude prema meni, da me takvog cijeni i vrijednuje. Ako me takvog ne cijeni i ne vrijednuje, dobije me ovakvog. Pa evo, jesam bolji sad. Jesam bolji sad ili tad? Znači, kako si... hoćeš? Tad ti nisam dobar, jesam dobar sad. Ti si se, imao seks s mamom da bi se osvetio Aleksandri da bi je zabolelo. Ja sam imao seks sa mamom jer sam slobodan čovjek, jer volim seks. Volim seks. Ma dobro, hvala volim Bogu. Žene, volim slobodu. Ja kad sam napolju, u vezi sa djevojkom, nemam kontakt s drugim djevojkama, eventualno s prijateljicama i drugaricama. Ako sam slobodan, ja idem u klub sa namjerom da završim s nekom djevojkom. Ako sam zauzet, ja idem u klub s djevojkom. Dobro. To su toliko različita dva pojma. I sad, jel pašem tad ili sad? Nisam pasao tad, možda pašem sad. Ako ne pašem sad, možda ću pasat u budućnosti nekad nekome. Jel mene, ja sam njoj rekao više puta, dobila si me negdje što se tiče realitija i ovog prostora u najbolje mogućem obliku. I nije ti dovoljno. I nije ti dobro. Ceo dan što ja ne bi dao sebi slobodu? Sedi dole, uživaj s devojkom. A nisam, daj vratite klip, nisam pogledao. Daj... Ne može zato što imamo mnogo klipova, ali mislim da je jasno kao dan, ali vi tumačite zato što nisam. Naravno, ne zato što nisam. Ti znaš kako ja reagiram kad nešto nisam. Samo ako može ovaj debeli vepar da se ugasi. Ja kažem, a slušaj ti, klošar, celulitna, dakle, sjedi ovako. Tu i ne seri. Kad uzmem, onda dođem, lijepo uzmem, imam s Majom seks da puca, rekam. Da puca. Nek puca. Da puca i onaj reka. Dobro, eto, to... drago mi je zbog toga. Al kad nisam, samo neka nisam. Puca. Nisam. Samo neka dobro. Puca, to mi je baš drago. Ma, pucaće ovdje što šta. Jo, pucaće ovdje te. A tek kad izađemo što će da puca. Meni, oko mene će sve da puca kad izađemo odavde. Baš ću da uživam. Meni nemoj prijeti. Ko ti prijeti? Ja kažem da će oko mene sve da puca kada budem izašla odavde. Baš ću da uživam. Meni nemoj prijeti. More! Ibica, Nica, Monte Carlo, ludilo mozga, BMW. To moraš, ma idi bre, ja ću da kidam kad ma, izađem. Ma kidat ćeš tako ti, da. Aleksandra, si ti videla da je on se nasmejao i pogledao yes. Maju? Jesi. Da. Neki, pa ne bih ja uradila nešto bez veze. Videla sam i pre toga da je pogledao par puta ono u njega, on u nju. Nije meni to bio problem i nije mi bio problem ni ono kad je pevao od početka pa do kraja, volela me jedna Maja. Ni to mi nije bio problem. To je istina. Dobro, čoveče, pusti me da kažem. Ne, ovaj ne znam da se ugasi. A onda ja trebam da budem bez obraza. Jesi, mi se ono gasio. Ja znam pet izvođača. I pjesme, a svaku pjesmu znam. Dobro. Ja krenem, zovem tako da, Ivana, da, jeste, zajedno. Pogledao je, okay. Pogledao je ovako, ona je sedela na rulet stolu, on je ovdje bio, tiho, ljudi. Okrenuo se ka njoj, gledao u nju, ona gledala u njega i nešto kao pijan, ubijen od svega i svačega, od raznog alkohola, okrenuo se ovako, gledao ljudi! Ka njoj i kao nešto se bacakao i smejao se kao što se i ona smejala njemu. Tako da nemam razloga da uzmem da polivam nekoga da neko nešto nije uradio. Maja je sama potvrdila nakon toga da se to desilo. Rekla mi Maja da jeste. Slađa, Valentina bila pored mene. Mijan Vračević isto video pričao sa mnom nakon toga. Tako da, nisam slagala ništa i evo, ako priča o najčutim grupama, da, ja bih baš volela da uzme to i da se zumira, jer nisam ništa zumira. Slagala. Ja a i evo sve i da sam umislila, da sam slagala, da sam napravila veštačku frku, opet je potvrdio ono što sam pričala. Tako da, meni je najdraže od svega što sam ja uvek u pravu u svemu, jer sam iskrena. Što nikad niko ne bi, vjeruj mi, da ne bi priznao jedan pogled.
i rekao, ujebote. Šta naravno? Šta sam ja o svom životu ispričao ovdje, napolju, o stvarima ovdje koji sam radio, o svojim osjećanjima, vjeruj mi da nemam problem. Da, ovo je istina što je rekla, krenula je pjesma To Maja, počeo sam pjevat Zola me bljedo pogleda drno, to sam imao i prošle godine problem s tim. Ja i Dalila zajedno krene Majina pjesma koju Maja pjeva, ja počnem pjevat i ova me drmne. Ej, prvo je bilo 2-3 puta problem kad je shvatila da ja na svaku pjesmu počnem automatski pjevat ne znajući pijan o čemu se radi. Onda je malo drugo. Ja njoj nisam napravio problem što se bacala na čorbinu pjesmu i plesala i pjevala. Tako je, tako je. Nakon njegovih pogleda ima da se bacam u svaku pjesmu. I bit ću vesela i bit ću ono što jesam. Budi i neću biti ucveljena, ucveljena Amerika koja samo sedi Alex. I viče da, Filipe, u pravu si da. Ja kada sada pogledam njega, ja ne znam u šta sam se ja zaljubila. Ja ne znam gde je meni mozak bio. Ja tebe sada kada vidim, ja ne znam u šta sam se ja zaljubila. I šta godina, sam ja zavolela? Sam. Ja stvarno ne znam. Evo, ja ne znam. Eto, ostao prošlo 15 godina, pa ti ne znaš. Brate, može sve kako hoćeš da, preko noći. Da, tebra, može. Hoćeš lajnu jednu. Imam bijelog tu vani. Jel mi je raciju napravila? Mi je danas... Žena mi je danas raciju napravila. Imao sam interventna mi uletila da mi radi pretres. To niti je smešno, niti je zanimljivo, niti tebra, je za reality. Stvari sa kojima se sprdati. On je to meni pričao. To me ne zanima, pa pričao. Ljudi, pa pričao je svako ovdje svašto, pa nije tačno. Ne, ona kaže da sam je pričao da... A sad kad vam odgovarate da niste dobri da ga optužuješ Aleksandra, to malo ti razmisli. Ne, on je to meni pričao. Ja nisam slagala ništa. On je to meni rekao. Majke mi moje, on je to meni rekao. On je to meni rekao. Tebe i njemu te stvari nisu ni za sprdnju. Onda je on mene lagao. Nekoga ko priča. Onda je on mene lagao. Žena priča da joj pričam da se drogiram, da jebem babe, da mi se sviđaju transvestiti i da maštamo muškarcima. Pa pričao mi je to. A ja vam kažem ovako. Neću spominjati, ali mi je pričao to, nisam izmislila. Samo malo, ajmo ovako. Ovaj kurac, kako se zove, detektor laži, da. 10 pitanja, ja 10 ona. 30.000 eura. Ja plaćam. Oh! I bam, riješeno. Od čega da platiš nesrećniče? Ona skupi. Od čega da evo platiš nesrećniče? Evo moram dobiti ako ostane do kraja, daje mi 35. Na poroke. Daje mi. Nemaš 30.000 eura. Evo produkcija, zna ti 35.000 eura. Nemaš 30.000 eura. Nemaš. Nemaš. Posudit će mi tvoji fanovi. Nego tvoji oni što ti šalju 6.000 eura. Tvoje babe će mi posuditi. Tvoji oni što ti šalju 6.000 eura. Na kamatu će mi dati. I daju satić i parfemčić. Koji ti je ostao u onom, kako se zove, ono što je ušao s tim, onaj autić. Sa motorom sam ušao, jer jedinicom. E, u Alzheimeru, da. Ovaj, vidi, i nema problema, i onda gledamo detektor, ali validan, sve da dođe, pravi onaj, razumiješ, i da dođe i postavim ja njoj 10 pitanja. Znate vi koliko ja ne volim foliranta? Evo, on kao ona dolazi... meni nek postavi. Ja sam mašto ikad o muškarcu, o transvestitu. Ne, ja sam jebo nekog za pare. Da li sam se ovdje drogirao? Da, a ja njoj 10 pitanja. Ti nemaš kako šta bi meni zanimljivo. Da postavljaš. Ajde, bilo bi zanimljivo za Balkan, za produkciju, za si... Oni bi zaradili. Ajde, a što se tiče Filipa... Jel pristaješ? Jel pristaješ? Jel pristaješ? Ja plaćam. Jel pristaješ? Pristala bi kurac. A ja pristajem da mi postavi sva ta pitanja. I sve optužbe za kojima optužba. Ja može ova žena da se ugasi? Ne. On je gori od bilo koje žene. Ajde, pristani, mangupe. A ne zanima te to? Da, da. Jel bi naš kakvih 10 pitanja bilo? Jesi karala za pare? Jesi ovo? Jesi ono? Sve što sam ja iznao. A ona bi mene ovo... Ja nemam problem, pitaj me. Da li sam mašto o transvestitu, o muškarcu, da li sam jebo muškarcu, transvestita? Da li sam šmrku u realitiju? Da ima mnogo lepe. Da, ovo, da. Da pominjete i ka... I ne zanima da je neko gospođa je to pomenula, radi mi reacije. To su takve budalaštine da jebi ga da koristite... Ajmo našći vi ja budalaštine jednim detektorom. Koje ću platiti ja. Kad je Vuk Mob tražio, dobio je. 10 pitanja, gospođa, 10 ja. I zagasimo priču. Ili sjedne, vodi se svojim životom i sobom i osobom. Ovo je najveći na svetu. Danas je kao doživeo nervni slom, nije mu bilo dobro. Bože, gospode, uzeo, gađao mene, Anitu. Kao, znaš, tebe, Anitu, ja sjeo da jedem, žena došla da me maltretira. Da mi baca hranu, da me vređa, da me maltretira. Otišao čovek da jebe. Toliko o tome da se on nervira. Što je tebi? To mi je najbitnija stvar na svijetu. Sve lažno radi. To auto bez benzina ne vozi. Sve lažno. Ja ne vozim bez seksa. Ja kada se izneviram, ne idem da se jebem. Jel' tako? E, Filipe, znaš šta me interesuje? To što ste vi raskinuli fazon juče, jel to znači da ti apsolutno nemaš nikakav osjećaj krivice ili odgovornosti? Nikakav. Pa on nema osjećaj krivice kad se kune u mamu i sestru i gazi svoje reči. Nikakav. On nema osjećaj krivice kad se kune u mamu i sestru. Ja imam osjećaj do onog momenta dok imam.
E, a kad me lomiš, lomiš i kad me slomiš, kad me totalno želiš odba, nemam nikakav. Evo, lago bi kad bi rekao da imam. Znaš koji osjećaj imam? Da li će mi neku frku napraviti ili ne? Au. To kako se ona osjeća, šta kad to mene apsolutno ne zanima. Ne zanimaš me više. Ne zanima. Ne zanima. Ne zanima. Preko noći prestao da me zanima, druže, ja sam Vuk, ja sam. Mene ne zanima kad su meni se radile to. Pa ja sam znao, doći žene u koje sam bio zaljubljen, otvorim izolaciju, one se peglaju. Pa dobro, to ne znači da je to normalno i da je to okej. Ali ja sam navikao, ja sam, vjeruj mi. Zato što je bolesnik. A dobila me u svako, u najbolje moguće smisli. Toliko emotivnog, pažljivog, ovakvog, onakvog. E pa zato ti kažem, ti si brinuo da li je hladno, da li ima da jede, da li ovo, da li ono, da li neko nešto ružno. Brinuo si o svakoj mogućoj potrebi i emociji, da bi preko noći te bilo briga. Preko noći. I kako će ona se osjećati kad sad za seks? To mi nije jasno. Preko noći, vjerujte mi, ja sam... Ne, mislim da ti imaš grižu savjesti. Ne, ne, nemam. Ja sam terminator za Tesla. A nisi mi neko ko nema. Joj, vjeruj mi, joj. Pa žene su... Nisam, nemam takav utisak. Pa žene su za mene znale puno više da se založe, puno više da vole i puno više da ulože za odnos sa mnom. Ali ja tebe nisam volela, sve je bilo lažno. Sve je bilo lažno, nisam te volela. Ja sam fantastična glumica. Razumiješ, i glumila sam 3 mjeseca veze sa njim. Nisam te volela. Si 10 mjeseci. Nisam te volela. Druže, gadi mi se, ovo je glas, ovo je star. Gadi mi se. Gadi mi se prosto i to je to. Dobro večer, Ivana, tebe dobro večer, gledocima. Ja već je ona meni gadi određeni period. Ovo nije ljubavi, nisam te volela. Dan, već je to postepeno, 10 dana traje. Ja mogu ili ne ja tebi da pričam? Samo strast. Bože, evo ja bi volela ti i oni saslušaju. Nema, ja rešavam tuđe probleme. Jesmo videli ja i Aleksandra, ono što smo videli, u istom momentu se pogledale. Zato sam zamolila klip da pustite. A ako može produkcija da mi izađe u susret, da pusti opet klip, da ne ispadnem ja budala, pošto sam sad završila svaki mogući kontakt, znači rešavam tuđe probleme dok se meni ispred nosa dešava moj problem, gde Anita dolazi da razdvoje Aleksandru i Zoru, u tom momentu Zora se okreće, Anita se pojavlja i on se sve vreme smeje njoj i devojka ga kurira. Evo, za sve gledoce, pošto je moja majka ispala budala onog dana i rekli ste da svi su ovde govorili da nije gledala Anitu, da se nije smeo, pustite samo klip, još jedno je poslednji, ovaj poslednji, svima će biti jasno, gde razdvaja u najvećem konfliktu Anitu i Aleksandru Zora, Anita se pojavljuje, evo i Neca je video, i sve vreme se smeje Aniti meni iza leđa, ja sam ga zaklala u majku, ako mi bude prišao još jednom, tako da evo, pustite da svi gledoci vide, obratite pažnju, Zora i Anita samo na klip. Miljana, ovo je posle tvoj... Ako možete da ne ispadne, da štitite nekog ili ne, ja sam ovde 5 godina, molim vas, pustite još jednom klip. Ja, vi mislite da Miljana vidjela šta ja radim pored Zove? Pustite još jednom klip i to je to. Pustite još jednom klip. Ljudi, vidi, mene mozak boli od ovo. Ali od priča tamo da je vidjela da sam ja. Da, ja sam to vidjela. Ali za leđa su se meni dešavale stvari koje sam ja vidjela sada na klipu. Ti misliš da na žuci Mirjana gleda što ja radim? Ja sam to vidjela, stoji pri tome. Ja sam tu noć bio pijan, ja ne znam, ja sam se smio svi Maje gledao. Jel možete da pustite klip? Ali ne možemo oprat tvoje karanje, ovo je bilo udarač. Jel možete da pustite klip? Ti si se jebala prije to. Nek odluči ko treba. Kako hoće, nek puste, voli me briga, slobodno, jeboj se meni. Da gledalci i za drugari vide sve. E, zbog toga sam otišla sa Nena da mi uradila ono što sam uradila. Ovo je posle tvojeg karanja. Ja sad gledam sve, imam pravo da gledam šta hoću. Voli me kurac i da se smijem koje hoću. Ovo je posle tvojeg, posle tvoje jebačne. Od ostrva, kad smo bili 2 mjeseca u brutalnom odnosu. To je juče bila. Da, ali hoću da ti kažu da je ovo nakon toga... Bravo! I takvi klipovi postoje na polju. Bravo! Zato da moja mama ja optuživala. Ako hoćete, pustite. Ako nećete, ne morate. Hvala, idemo na reklamu i vraćamo se. Hajde, pusti.